Žika puša, bem ga usta. Žika puša, bem ga usta. On je za Slaninaru samo. On je nečovjek, ti si legenda čovjeka ko ja isto. Pa nešto si imao neki spor sa njim pa ti izbacio nešto iz... Nikad nisam imao spor nego Nila Gale. Kak je on? On je ništak. Žika isto ko Popi Žika puša i si kurac. Dupi je bio Nino da ne rado da živu. A kaže porez, plaćaš porez, rekao Žiko, koji ćeš kurac? Žika puša. On je dobar, da se kažu Šergari. Kažu Šergari, on je dobar za Slaninaru, što onaj stomak. Dupe mu ga nabijem, kak je Žika puša. Neka se smeju, će se smeju Milecu, će kažu kakav Časoviću. Za Slaninaru, kažu Šergari, dobar je za sapun. Ne za Slaninaru, o majko je, ovi s Negotina. Ej, kažu mi Šergari, on je dobar za sapun. O majko, pa vi ga za sapun. Kaže šta ćemo raditi, bas kurac. Bega donoći da mi fačari 100 put da me krade. Mašu kurac, ni deviješ u kavaš. Pozna će me krade 100 put, bega i džaba te bilo. Ja ti dugujem, vidi, bre, ja bi se ubio ti dugujem za 100 put. Ajte pušti, jedan put me kradeš, drugi put. Sa te tvoje kurvetine, maš bre, kurac, rekao, većite nema. Kako kurac, to je ozbiljno ti pričam. Unučićima mojima, 2 unuka ju. Ne je čovek bre. To je đubre, a otac mu bio legenda. Ovo samo hoće na lažovski način. Uzo čoveku ugalj bre, ovi iskobaju džup. O kako, živaj tu, ugalj uzo. Idi bre, radi gava čerka, di sam ja uzak to pušao, uzo kurac za kotlarnicu ugalj. I došao sa prikolicom. Usa ga jebem ni gava. Pa čaroški, jugalj, sve da mu uzneš. Pa ljudi dušu, kura džoki. On je u bolnicu čaju, moje sam duševno, znaj su. A ja si kod njega svinsku glavu i čorbu, to znam, pričao si mi, pa kod puše. Pre, si išao kod njega. Ma di jak to da je, ja sam uzeo pečenje kak i kurac glavu da je, ko će mu kurac glava, pečenje uzeo od 20 kila. A to si mi pričao pre, možda to nekad... Pa ima godinama to sam pričao, ali ja sam realan rečajdi, ja to da radim. Život. Zbog tebe je da patim ovdje. Ovdje zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu i tuđu negu, sedem ti sa njim. U 11 Pa celo večer krvljak, plač. Šta sam jeo, ben ti pa Milju pić. Celo večer krvljak, A šta sam jeo, ne da ti lupam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Jao! Ha? Jao, ne sada. Šta sam jeo? Sam jeo nešto, neki kurac. Jer sam jeo neki kurac tebe te usta tebe. Ha? Jer sam jeo neki kurac ja. Jao! Šta sam krvljao? Šta? Jao! Šta sam krvljao, majke ti ga namio pić? Jao! Zašto ješ govna tako? Jao! Ha?
kod tebe spavam, idem večeras spavam. Darko kod tebe i vatam puto odlazi. Šta sam jeo, majke ti ga nabio u piču? Šta? Šta sam jeo? Kaži sad đubre pred ovaj narod. Kaži pred ovaj narod, kaži. Šta? Šta sam jeo? Šta? Pa ti si jela, kravljala si. Jebem te usta tebe. Šta sam ja jeo? Nisam lizno, majke ti ga nabio. Zbog tebe ja da patim ovde sad. Ovde zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu i tuđu negu, serem ti se u njih. Celo veče krmljaš. Šta sam jeo, bem ti familiju u pičku? Ma celo veče krmljaš. A šta sam jeo, nemoj da ti lupam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Jao! A? Šta sam jeo? Sam jeo neki kurac? Jao. Sam jeo neki kurac ja? Jao. Šta sam jeo? Šta? Šta sam krmljao? Šta sam krmljao? Šta sam jeo? A znaš da ješ govna tako? A znaš da ješ govna? Šta sam jeo? Tebe spavam večeras. Darko, kod tebe. Šta sam jeo, majke ti ga nabi? Šta? Šta sam jeo? Jao. Šta sam jeo? Kaži sad đubre jedno pred ovaj narod. Šta sam jeo? A može nešto iz prodavnicu? Šta? Šta sam jeo? A šta sam ja jela? Ti si jela krvljanac? Ti si jela prebranac? Jebem te usta tebe! Šta sam ja jeo? Nisam lizno, majke ti ga nabio. Ali džabe, pa smo terali da položiš za portira, ne možeš i voziš traktor. Jer ti kažeš si naš, dobar si kaže, nema tu. Pa i mali oni, svi izgubili posao, nisu bili put. A se A šta žalili misliš, posle? 40 godina držiš? Se žalili posle? Ne, ti što izgubili posao. Nema tu žaljenje, izgubio si posao i gotovo, bolovanje. Zatekne ga nije kuće, si na bolovanju, oma otkaz. Rešenje od kucaru i gotovo. Ovo izgubili posao, svi ti jedni, odmah. Tako, Da uložiš žalbu, ovo ono. nema tu žalba, nisi kuće na bolovanju kurac. Mamico, piško,